danas je divan dan, zato što? Pa zato što sam ja smogla snage, pored plus 37 u kolima i 42 jer mi ne radi klima, što sam došla kod vas i što se ovako dobro osjećam i što sam Sanja sa tobom u emisiji. Da mogu da ponovim neke stvari u muzičkoj karijeri, da li bih išta menjala? Ili promenila bih šta? Pa evo, ovo ću prvi put reći. Možda bih nešto promenila, a to je možda bi se više posvetila klasičnoj muzici. Kada pevam, u meni je? U meni je ljubav. Greške su? Greške su dobrodošle i greške nam služe da se popravimo i da popravimo ono što ne valja. Ako to nismo uradili, bolje da greška nije ni došla. Moja deca su? Moja deca su stvarno moj ponos, veliki moj ponos, moja velika sreća i radost. I na samom kraju ove emisije, u budućnosti nastojat ću da budem kakva? Još bolje.